Opet isti dan, opet ista priča. Ne mogu ni da fokusiram napolje, toliko je loše vreme. Eto što nas dočeka. Pokušaj kao nekih oblaka, ali ništa što može da... Evo, upala mi nešto oko se. Pokušaj nekih oblaka, ali ništa što može da učini ovaj dan snežnim. Nema ništa od toga. Ostalo je još baš malo, brate, još 4 dana. Još 3 dana ostalo do nove godine. Završit će se vlogmas, sneg neće da padne, ja ću budem tužan. Bar sam sobu sredio, ako ništa. Nice. Ovo je baš dobar ugao. Ja se probudio, bio sam budan do kasno. Pa mi je novu sveću. Što da ne. Ja se probudio, ljudi, sad je oko 12. Otišao mi već pola dana. Ali, šta da se radi? Takav je život. Promenio se plan za Wranglera, servis nije danas. Trebali smo danas da idemo da uradimo servis. Sutra je, tako da sutra ćemo ići. I imam nešto jako zanimljivo za vas spremno, na to ćete sutra da vidite. Ovako nema ništa, stvarno ništa posebno nisam radio. Poklone nisam spremio za novu godinu, to moram da krenem pod hitno da radim. Spremio sam Čaletu, spremio sam mami. Jani je 50% spreman. Sane je nešto naručio, pitao sam ga da mi naruči nešto iz Subotice da mi stigne. Pošto tamo kao nabavljamo opremu i to, naručio mi je ono malo je Elgato svetlo. Bukvalno je ove veličine, ja mislim. Te veličine. Baš je malo. I dobro je ako snimaš noću u auto i sve da osvetliš auto i tako. Tako da, a nemam pare. Tako da morat ću da dignem pare, da ih imam mislim oko 50 evra. Tako da idem da dignem pare, da platim svetlo. Sredio sam sobu, ljudi. Sredio sam sobu, čisto je, vrate. Samo što si jela, a? Samo što sam jela. Doručak. Kakav je bio doručak, majko? Nije bio. Jebre. Ma što hoćeš, pusti me da pišem. Šta pišeš? Ne da mi mira. Da beše da se završi. A baš uživamo u snimanju, ja bar uživam. A ti ne uživaš? Ne mogu ni da jedem, ne mogu ni da cigare pušim. Kako nesi jela? Ne mogu da pijem vodu, ne mogu kafu. Moram rano da ustanem da se spremim, da što je, da se obučem, da mi kosa bude sređena. No, eto, snima me i gleda me. Morala sam da snimam ribu kad sam išla da kupujem i to me namestio. A pare nigde nema. Šta bre? Treba da pričam kako si ukrala pare iz kasete u auto. Nisam ukrala. Pa nemoguće, ja otvorim kasetu, ti vidiš 500 dinara i 2 minuta kasnije ja opet otvorim kasetu i 500 dinara nema, a nađem te pare kod tebe u novčanik. Pa ja sam imala pare. Pa evo, idi vidi sad, da li imaš. Nemam ni ono što ostalo. Pitava žena na kasu, ja to sve, ja kažem, daj račun da platim samo. E, ljudi, a ova šeta, sad ću da meram i diže, da pričam. I diže olovni vojnici i gledaj. Ja reko, kucaj, ljubim te, sad će da uzme nekog vojnika, će ga stavi na kasu. Ja, mogu se dereš, bre, mikrofon, bije mi se učinu. Ajde, ugasi me. Ugasi me momentalno, ugasi. Ne, bre, stvarno bijaš u crveno, mnogo se dereš. Uj, jao, šta su radio? Budala probio glavu. Ali budala probio glavu. Nemo biješ moj majku s banane. Pa čekaj, šta su radio sa glavom? I sad, sećaš kad je rekao, i sad Čale kad poje bananu postaje... I ja majmu. I sada Čale kad pojede bananu postaje... Majmu. Zajpo se.
Oče, šta ćeš? E, imam burek, kve sam i napravila. Čekaj, kakav je moj. Ne, ovo je pizza, jako super. Idemo da dignemo pare. Treba mi stigne paket ovog lika što mi Sana naručio, ovaj Elgato, ćao. Hajdemo polako, hoćeš li? Idem, ljudi, non copyright je muzika, ali za svaki slučaj. Idem da dignem pare na bazak, sve ću još. Kako je? Ide, ide. Znate šta znači ovo sad? Blato ovde. Morat ću opet da perem kola da, sutra. Kad budem išao za BG. Morat ću opet da perem auto, verovali mi. Mnogo perem kola u ovaj vlogmas. A ne treba uopšte prati kola kad je ovako vreme. A ja sam lud. Previše volim auto da ga ne operem. Dobro, novac sam podigao. Ako mi slučajno danas stigne paket, tu je, imam para da ga platim. Stigli smo, ljudi. Evo, šta možete da očekujete od mog auta? Ovo vreme će se pojem. Da jedem. Ljudi, ja sad sedim ovde. Ne znam koliko me vidite, ova rasveta mi je više orijentisana da bude ovako kamera da stoji. Držat ću vas ovako. Ja sad sedim ovde i gledam u ovu moju jelku. I razmišljam jedno. Brate, mnogo je ružno. Ja moram da idem da kupim druge ukrase. Lampione. Bukvalno moram da idem da uzem druge ukrase, brate, ovo je strašno. Ne vidi se ni jedan, ljudi. Mislim, okej je da oni stoje tamo. Ali bar da se vide, razumete? Ne vidi se ništa. Danas, znači, moram da odem da uzem zlatne, brate. Jedino je ove ukrase lepe, što mi Jana kupila. Ovo sve, Bože, sačuvaj se kloni, iskreno. Tad sam dobio poziv. Stiže brza pošta, ljudi. Kako je, brale? Ja baki ne znao, nego da ne lomite noge, pošto sam gledao. Si gledao, koliko? Vidimo se. Ćao. Kaže kurir, ne bi te ja ni zvao, nego sam vidio u vlogmasu da lomite noge da bi došli da uzmete paket. Na šta kaže ovaj? Znaš šta kaže kurir? Kaže, ne bi te ja zvao na telefon da dođeš po paket, nego sam vidio u vlogmas da lomite noge da stignete da uzmete. Je, snimao si to kad sam pala? Ne, pa ne sam snimao, ne kad si pričala da si pala. Idem da radim unboxing, aj zdravo. E pa, ajmo da radimo unboxing. Op, uzim nož. Ja bukvalno sad kupujem od Elgato što izađe. Tako da, ovo mi najmanji problem. E pa mogu da ga izvodim. I bukvalno je obično setlo na USB, ima bateriju, puni se i to. Ali je dobro zato što može ga nosiš svuda. Op. Op, na drugu stranu. Op. I, opa, evo ga, kako ludo svetlo. Ovo je dobro i za TikTokere i sve. Kad vam treba rasveta neka na brzaka, ili da pravite one slike sa rasvetom. Baš je fora, ajmo da ga palimo, idemo da li radi. Ua, uhuhu. Ti koliko ovo svetlo daje efekat već, gledaj. Ja ga stavim ovde. I već imam efekat. Bolje rasvete, ali vi koliko malo. I wireless. Pretisneš ovo dugme. Gde se pojačava i smanjuje svetlo. Pritisnem, i sad, smanjujem i pojačavam svetlo. Smanjujem i pojačavam. Pritisnem dugme. I sada mogu da ga stavim da bude toplije. Toplije ili hladnije? Wow, sve je tu bukvalno u ovom svetlu. GG, brate, iskreno. Ništa, guys, idem na kafu sa Kamenkom i posle toga idem do Požarevca da kupim ova
Ove, buka se ovo. Opa. Evo me ljudi, idemo da na jednu laganu kaficu, možda digamo neki pidijač, vidimo. Lagana neka kafica. Posle toga ukrasi. Idem da kupim one zlatne, pošto sam se zajebao s ovim crnim. Lagano idem prema banci. Jure me neki kriminalci. Would you look at this little fellow? Koliko imaš ti dozvolu već? A? Koliko, opa, koliko imaš dozvolu već? Godinu i šest mjeseci. Što? Godinu i šest mjeseci. Pa. Kako onako? Šta tebe tu interesuje? A, moj Marko juče položio. Idi već za, skroz? Aha, za avion. Za auto. Idi broj po GG. Nisam ni znao da idu u autoškolu. Tamo što je Nubara položio iz drugog pokušaja, kurac. Pa može da vozi jači auto uz moje prisustvo ili dan ili dan. Da, pa da. Bez, ne možeš uz moje. Moraš 5 godina da imaš. Imam 4 godine i 6 mjeseci. Još pola godine. Tamo je kad budem imao 2 godine ti će imaš. 5. 5. Zap kameri, javi se za vlog. Oj, hello. Hi guys, hello. Hi vlog. This hi guys. Koliko je loša vrijeme, vrte, koliko po tebi je loš i sve ružno? To je sad onaj period kad je zima najgore, evo ti. Da, da. Znači... Ovakvu zimu najviše mrazim. Brate, prije bih hteo da bude ono lupa minus 20. Da, je isto. Ali da ne duva vetar. Mm. Nego samo ono minus 20, ne treba ni snega, treba ništa. Mm. Ono pa nijedno snegu sere ti putu i ti bude ono moj do mojeg. Znači ljudi, mi otvaramo ova vrata i sada čuje Vidju kurac! Ne znam, žena je pao da vidite. Dete bre, dete upašilo se dete od kučeta. Joj bože. Znači, šta je bilo kamer? Namještaš se da otvoriš vrata i još sjebiš. I ne otvorim lepo. Ništa me ne pita. Hoćeš odmah da jedeš? Da, ovo. 340. Sorry. Bolje brda vas odbacim i onda za dumno. Ko hoćeš? Pa bolje za dumno vas odbacim da vas ima na dupno žanac. Svako kurice to. Kmenko, vidimo se. Oj, Lili Štefan, I wanna see you mabit tomorrow and she will please fuck off gently. Bye. Ajde, vidimo se. Javi mi ako ćeš sutra. Hoću, javim ti za sat vremena. Aj. Ćao. Ćao. Da ga ne sijam da ide sa mnom do Požareca, a ja sada idem do Požareca da kupim lampice. Brate, pao mrak, 5 popodne je ljudi. Mrak je pao kao da je ono... Ne znam. Kao da je 10 uvečer. Ljudi moji, približavamo se polako Žaporevcu. Metnemo ovo. I to je to. Koje sam muke prošao sa ovom jelkom ove godine, ovo je strašno. Šta sve neću da doživim? Znači šta sve neću da doživim, Bože me sačuvaj i sakloni. Lik BMW Kec. Ja ispred njega idem. I bata mi se non-stop lepi za ovaj, kako se zove. Za zadnjinu i najnormalnije vozim kroz selo i bata pun gaz da me obiđe i udari mi u retrovizor. Ja stao i gledam i ne verujem šta uradio lik. I izlazim njemu u desni retrovizor iskrivljen. On izlazi kao je rekao, jel znaš brate, ono stari čovjek, stario mog ćaleta. Pazite malo kako vozite, sunce mu poljubim. Treba se lume ovde retrovizor i sad zašto? Sad će nova godina, treba se lumimo ovde.
bota gas, evo te i zakačim retrovizor. Što bi rekli u autoškoli, nije držao dovoljno veliko rastojanje. Šta je cilj ovog ovde, ove ovde situacije? Cilj je, nadam se da se vidimo, cilj je sada, sad se vidimo 100%, sad se vidimo, jo, ono je bilo previše mračno. Ok, znači šta ćemo da radimo sad? Otvaramo ove i vežemo, pravimo, pošto mnogo glupo napravili, moraš da vežeš svaki posebno. Ne znam zašto ne dolazi vezano, moraš sam da vežeš. Ali vezat ćemo dosta ovih. Ej, kupio sam ovaj džemper. Ne znam da sam vam pokazao, mislim da nisam. Boš je lebat, šta znam. Sviđa mi se. Idemo prvo ove. Evo su ovi vrpce. Spremni da vežemo svaki. Ajmo. To je to, spremno je. I sad ćemo stavimo kameru negdje ovako. I uživajte, idem do kiti. Sad već lepše izgleda, jel ka? Mogu bi da stavim i veliki ovdje dole, ali neću, sad mrzim i da ih vežem. Da imamo šta kaže ona, jel? Ljudi, Jana ima nove naočare, sad će da vam pokaže. Presad koju stoje, pazite sad ovo, ste spremni? A može? Jo, kako si strašno. Što kosu sjeđe da pokaže naočare? Ne, slušaj, i sad si joj video kad sam kao ružna Betty i ostavi samo sad kad budem lepa kad srenim kosu. Znači sad. To sve sečeš i od sad do krene, znači na 3-4. I ovo su moje nove naočare, nadam se da se sviđaju, evo vidite jako su lepe. Kako ću sve ovo dostaviti? Znam. Kako se zove devojka koja stalno nešto čisti? Čekaj da smislim. Devojka i čisti... Ne znam. Riba. Kako se zove Anja koja je niska? Čekaj da smislim. Ne znam. Manja. Pročitam nešto. Čekaj, kako se zove Marko koji je baš mračan tip? Darko, to znam. Kako? Kaže, kako se zove broj koga mrzi da stoji? 7. Zove nula koja se uplašila. Kako? Vrismula. Da, pozdrav za stranicu 2-3 donje crte debila, zato što presmešno ove viceve imaju. Ništa, vreme da se pozdravimo, ljudi. Želim svima da se zahvalim što ste gledali ovaj vlog. Nadam se da vam je bilo lepo sa mnom danas i nadam se da ste uživali. Idem odmah da vas izeditujem, jer sutra u 6 ostajem i neću stići da izeditujem ako ne izeditujem sad. Tako im to da uradim i čujemo se. Hvala na gledanju, budite dobri, budite zdravi, budite pravi, uživajte i vidimo se. Veliki pozdrav. Era, pa.